Ovo nedeljni vođa Stefan Kandić, koji je odlučio da podeli budžet sa drugarima, imao je u vidu da je većina ostala bez novca, jer ih je veliki šef kaznio smanjenjem budžeta za 2000 dinara. Prva na tapeti bila je Miljana Kulić, koja je naglasio da je neće dati ništa, zbog čega je ona odmah počela da ga vređa. Iz jednog razloga neće dati budžet Miljani. Milion puta si upadala u radio i govorila si svašta, rekao je Kandi. Zato što sam pogrešno shvatila kada ste mi spomenuli dete, ljigavče ljigavi. Rekla sam da si folirant, nemoj ni moje mami da daš ništa, rekla je Miljana. Tvoje mami ću dati srednje, zato što se sa njenim stavovima u većini slučajeva slažem, rekao je Kandi. Marija Kulić je prihvatila srednji budžet, što je mnoge iznenadilo. Miljani to svakako nije prijalo, jer je očekivala da se njena majka solidariše sa njom.